potpuna rekonstrukcija košarkaškog terena Student počela je ovih dana. U naredna dva meseca očekuje se da prostor dobije potpuno novi izgled tribina terena, a nova rasveta omogućit će korišćenje terena i u večernjim satima. Ovo je druga faza uopšte projekta Student. Prva je završena sa asfaltiranjem prelazne saobraćajnice hale Student. Ostaje nam tu još neke male korekcije na jarbolima, a ovo je druga faza gde sređujemo košarkaški teren. Dižemo cijelu betonsku ploču i postavljamo novi tampon i postavljamo novu podlogu. Nova podloga će biti gumirana podloga kao što je to recimo na Kalemegdanu, kroz teren i Crvene zvezde Partizana. Sa novom rasvetom teren će biti potpuno opremljen sa novim koševima i bit će možda najbolji teren, sigurno najbolji teren u gradu. I naravno ono što je najbitnije, tribine ćemo srediti i produžiti, napraviti tribine prave kao principu za sedljenje sa drvenim onim podlogama, da se sedi na beton. Biće to jedan lep pravi teren koji ćemo da koriste građani u 24 sata. Kažem, nova rasveta, sve ovo se sklanja odavde, sve se pomera i na taj način ćemo ovaj deo osposobiti. I ostaje posle samo treća faza, a to je da ovaj tamo objekat sklonimo i da tu će biti, tu već radimo projekat nove zgrade, da će u prizemlju i dole u terenu biti teretane, slačionice, sve u funkciji ovog otvornog terena. Gledamo da gore budu apartmani za mlade sportiste koji bi dolazili u Valjevo na školovanje, a sa one gore strane i gore bili komercijalni stanovi koje bi išli na tržište, ta zgrada bi faktički sama sebe isfinansirala, izgradnje te zgrade bi isfinansirala sama sebe. To je ono što je kompletan projekat ovog dela ovde koji je bio, vidite sami, zapušten, stetište narkomana, stetište ljudi koji gledaju da dođu neki budžak, ovde je bio mrak, već je 12 sati, pripadne mrak, ovde je bilo nemoguće funkcionizati, jer sada će dobiti sasvim jedan novi izgled i sa ovim ovde delom ćemo dobiti jedan ultramodern deo grada i zaista će biti ono što i treba da bude. Radovi bi trebali da budu okončani za 60 radnih dana. Vrednost je oko 8 miliona dinara, a izvođač radova je građevinsko preduzeće Kej. Najveći problem i zašto radovi nisu krenuli ranije bili su administrativne prirode jer se čekala građevinska dozvola. Rok je, mi smo čekali građevinsku dozvolu koju smo dobili tek juče. Iako je procedura pokrenuta 6 meseci, veliki problem bio oko samog vlasništva ovdje na Studentu, jer to je sve bilo, kažem, nesređeno i bez nekih velikih veza s jednim drugim, sa što je to bilo, a smo to sasredili. I rok je 60 radnih dana da se ovo završi. Mi se nadamo da ćemo već krajem septembra imati teren koji će moći i ovaj deo sezone da se koristi. Kažem, čekali smo građevinsku dozvolu i zato nismo krenuli ranije, ali u principu ćemo ga završiti i bit će u svrsi onog što treba. Naredni projekat, kada su sportski objekti u pitanju, je postavljanje balona u sportsko-rekreativnom centru Petnica. Radovi bi trebalo da počnu čim se završi zvanična sezona kupanja. Pa to je predviđen balon. Balon u Petnici, pretender je završen, građevinska dozvola dobijena. Čekamo da završi kupačka sezona koja uopšte ima posle silne kiša. I mi očekujemo već posle 1. septembra krenemo sa radovima na balonu. Tako da ćemo i balon završiti do 15. oktobra. Na taj način bi Valjevo dobilo taj, ajde, kažem, balon za to zimsko kupanje, plivanje, za te vodene sportove i da premostimo to neko vreme dok ne budemo dobili zatvoreni bazen. Gradska direkcija je za sada odustala od realizacije izgradnje mini hale na Pećini koja je trebala da služi za treninge rukometaša i mali fudbal, iako je sva dokumentacija bila pripremljena, ali je u maju mesecu prostor na kome je trebalo da se gradi poplavljen, pa će gradnja čekati neko bolje vreme.